Vrijeme je za borbu kocki u Minecraftu. Ledena kocka protiv lava kocke. Što mislite, koja će kocka da pobjedi? Brzo sad svi zaustavite ovaj video i napišite dole u komentarima. I logično, Rocky, znači popravi like button i klikni 3 puta, jel tako, Impe, jel tako? Samo tako, reci da je tako, tako, pa tako, pa tako je, slušaj me ovako. Ovaj ovdje dropper će da odluči bukvalno ko će koju kocku da dobije. Koji ovaj? Evo ovaj ovdje ispred nas, hop! Ovaj ovdje. Pokušaj ponovo, ajde ti sad, ajde ti. Jel ovaj? Eto taj, pa ne povucaj lever majmune, pa nema i 16. I jo, pa jel moguće ovo, ljudi? Pa ja moram ići sad ovam, ne vezi, ne problema. Impe, halo, pa gdje si ti, čovječe, jesi li sprema? Pa gledaj šta sam ja, joj, pa prži ova magma, dobio trapdoor, brat. Brate moj, vidiš, ovo je problem, dobro pazi šta ćeš, kako ćeš, znači, današnja taktika, ja imam, znaš kakvu taktiku imam? Kako ti taktiku imaš? Gledao ja naše ove videe što smo sve snimali. Dobro. I gledao gdje griješimo i razradio neku taktiku. Gdje, ajde, čuj. Ma vidjet ćeš. Šta vidjet ću, jel? Ma, pa, ja mislim ti ćeš meni reći majmune jedan. Pa ti griješiš u tom što ne dobijaš dobre stvari, pa se ne znaš boriti. Pa da, to znam i ja, brat. To nije do mene, to je do igrice i do ovog data peka koji nam daje ove stvari. Dobro, pa sam dobio hranu, kako da je znalo, šta je? Ja ću okliznu dole, boga. Buraz, bolje i to nego ovdje, vidi ovo. Šta sam dobio, Šone? Buraz. Bandu, gledaj. Viš šta sam ja dobio, Impe? Šta sam dobio? Halo, lamo, Impe. Lamo, dobro. Joj, brate moj. Ja imam stepenice. Joj, buraz, vidi ovo, početi. Evo, ja sam stepence dobio, ali iskreno ne znam šta bi te rekao što se tiče ovih stepenica. Ljudi, lajkujte video. Šta je s ovom igricom? Ova igrica nije realna, 100%. Što? Pa buraz, dobijam, znači, ovdje neke totalno gluposti. Ja vidi, Impe, dobijem zombi konja. Pa to si ti, halo. Zombi konja? Pa to si ti, halo, konj. Kakva ti je to cekra? Jesi to već cekru dobio? Nisam cekru dobio. Pa šta je to na leđima, buraz? Eto cekra na leđima. Ja ne mogu gledati. Nije. Šta nije? Alo, buraz, pa nisam lud, evo bi... Šta ovo piše, šta piše? Šta ćeš pisat? Šone, konj laj... Majmune, jedan majmunski, sad ću te ja pita, sam da dobijem neki sajn šta piše. Evo ga krevet, Joj, brate moj, gledaj ja šta ovdje most pravim. Ovo je najmoderniji most u Minecraftu, ljudi. Šta mislite, ko će da pobijed, Impe? Alo, viš šta sam dobio, buraz? Šta je to? Ne vidim, ukren se malo. Evo, snijeg! Da, snijeg. A buraz, ja na lavi, tamo da se malo razhladi, razumijem. Da se malo razhladiš, ma ja. Op, eto, postavio sam. Op, uzao, op, postavio. Šone, idemo, ona taktika, kad smo tek počeli ovu da igramo, znači idem uzrak, ubi, znači moram da dobijem, Ja, brate, slučaj, ja dok ne dobijem nešto za fight, slučaj, imamo samo jedan život odmah na početku da ti kažem. Jedan život, brate. Iskreno. E sad, idemo odmah. Pozdrav Pablo za tebe, pozdrav legendo kralju. A što ne čuvaš ta drva? Brat, tu ti je taktika gdje grešiš. Znači čuvaj drva da napraviš crafting table da mi dobiješ naš dobro. Ne treba, pa dobit ću ja nešto dobro. Pa dobit ću ja majmune jedan svakako nešto dobro. Ja idem odmah u vis. Znači idemo gore do sunca, ljudi. Bitno je da ima malo hrane. Šta si dobio, da vidi? Ma, nešto da te odmaknem od sebe. Ali ne, neću sad pokazati. Šta si dobio? Da rec, da nemoj bi govedo brat. Vremenom ćeš ti skontati brat. Da nemoj bi, jel fishing rod? Vidi ovo šta napravi. Možda. Tu bož. Vidi, dobio pikex brat, jel moguće? Dobro, kako nije moguće? Daj mi neki sapling bura. Ovo ćemo tu postaviti, idemo odmah gore. Tako da, lagano ljudi. A šta će sapling? A buraz, ne treba sapling. Evo i ovo dobijem, vidi, šta će ja sad sa vidim? Evo ti ovo, ne treba. Realno da imam zemlju ovo ono, pa razumijete ljudi da nešto uradim. Ne znam da li da postavim ova dva kreveta, da li mi šta znači? Pa ne znam šta bi te rekao, buraz, pa lako. Evo, postavio sam dva kreveta. Sam ti postavljaj, hoću li dobiti neki blok dobar? Tipa, možda nešto više blokova, šta je? Šta je to? Brown terakota. Dobro, može. Vidi i ja dobijem terakotu, Impe. Ovaj datapack ima neke sličnosti, brat. Jel, ozbiljno, koji terakot dobio? Evo vidi ovdje dole. Evo, dobro je, sad sam dobio pikex, ali nadam se da će dobiti ljudi neku sjekru da se mogu fajtat s njim. Može ovo, jer ja bez sjekeri ne mogu ništa, ljudi, vjerujte mi, braću. Vidi ovo, Impe! Halo! Vidi! Vidi, budale! Vidi ovo, brate! Led, neka. Pa jel mogu? Šta je to? Nema naknadnih pravila, nema sad naknadnih pravila, mislim malo prije smo uveli jedno pravilo naknadno, ali ne vezi.
Dobro. Jo, majmune, jedan, pa ti sve bliži i bliži, jel? Ja, bliži, još to nekako, bliži, ajme, daj mi nešto, molim. Impe. Molim. Vidio, šta je ono iza tebe dole? Da, dođe, da skočiš, da me ubiješ, neće moći. A kako ćeš te ubijes, normalno. Daleko si, ne bi ja da, pa nemam ćeš im ubica što je najjače. E, sam da hoću da kofu vodi, bro. Daj mi bar hrane neke, druže, sad će mi rati. Pa ja imam kofu, čekaj, ja imam kofu, a lava je dole. Zanimljivo. Jel imaš kofu? E, evo, buraz, vidi ovo impe. Buraz, ja pustim shift, ja sam gotov. Dobijam full damage. E, ovo je tebi skona. Ne dobijam ništa dobro, alo. Buraz, ništa mi ne govori, ništa mi ne govori. Vidi, svijeću ja dobijem, jel moguće? A ja sam svijeću dobio, vidi ovo, majke. Viš šta sam ja dobio, Buraz, da zovem ovog Vardena. Nemoj zvat, molim, nikog ne zove, nabiš. Podra Pablo. Znači, lagano, e, idemo, lagano, ljudi moji. Jo, vidi ovo šta dobijem. Pa piglin, ja brate, mili, daj mi nešto dobro, čovječe. Da li jo, ljudi moji, pa znam da sam visoko, brate, ali ovdje nešto prejak. Ja još jednom drvo nisam dobio. Ma, ali impe, nisam ja nešto previsoko, Buraz, koliko ti misli? Ma ja šta si? Ja tebe i mogu napast, ali ne smijem. Napad, imam ja. Ma kako, ne imam ja ništa, Buraz, ovdje. Ja imam. Šta imaš, govedo, jedno? Jel, pa znao sam da je fishing rod, ali džaba tepta. Ma džaba tepta, ma džaba bro, uuj, Buraz. Nemoj govor džaba. Aj, vidi šta imam, što ne za tebe, jako dobro sam. Alo, to ti sebi ostavi. Nije. Uuuu, vidi ozmi, daj molim ti impe. Neka. Buraz, sam da sletim jednom. Protiv zmaja, da se boriš, protiv zmaja. Uuu, izvini, nisam te prepoznao. E, impe. Molim, gdje ne sta... Vidi ovo, ja sliku postavio, brate. Jesi to i ti sliku dobio? Ja, vidiš, ja ti kažem da ima ne... Eto, eto. Ali nestala moja, brate. Nije moja, i dalje tu. Sa strane. Kako je moguće da smo... Gleda, evo cvijeća. Ajde, reći šta sljedeće dobiješ. Ajde, može, jes spreman. Ali pazi, vidi ovo. Vidi, sad dobijem. Ja dobijem real. Brate, sad ja dobijem real. U prošlim videima impe, znaš da sam puta dobio ono čudo sa TNT-om? Ja? Za real. Tu imam i hrane što je najjač. Buraz, šta je ovo, otkud ti ovdje? Dobro, ajmo dalje. Evo te ovdje, Buraz. Spon ovo, se stvorio se. Vidiš? Ti si, pa to si ti. Ajmo, ja, vidi ovo. Dispenser! E, ako sad nešto dobijem, dobro. Realno bi mogu, a dobro, a možda i ne bi. Ništa zaboravim dispenser. Brate, mili, oću nešto dobiti. Real ću da čuvam, očekujem TNT. Oću nešto dobiti, Buraz. Mislim, ono čudo, kako zove, joj, ja moram sve vrijeme shift da držim, ljudi moji, znači, ne puštam shift, bukvalno. Ej. Tako da, da. Pa šta ću, brate, imaš fishing rod, šta da radim ja? Jaj, Buraz moj, da li je moguće? Ali bojim se sam da... Ijao, pa to! E, dobio sam ja snijeg, što ne? To, Roki, ba pusti snijeg, vidi ovu, a neću ti pokazat. Šta si dobio? E, sad već si u problemima, iskreno. Šta si dobio, alo? Sad si već u ozbiljnim problemima, ali opet, ljudi, ovdje je jedan pogrešan udarac ili nešto, razumijet se, može da vas postati kompletne partije. Ajde, moraš majmune, jedan slonasti. Dobro. Ja ću nešto dobiti. Impe, knjigu ja dobijem. Sad ćeš ti dobiti knjigu, sad ćeš vidjeti. 100%. Ajde, molim te, daj mi jedno še... Ma to mi je red! Lišće! E, Impe, vidi ovo šta sam dobio, vidi ovo, pogledaj. Pogledaj ovo! Bacamo. Pa što? Pa zato što je tu, pada, normalno. Brate, mili, jel mogu, pa ti si sratan. Pa što meni nisi dao? Što ste dao, pa ja bi dole, jel? A budali, vidi vrata, pa šta će ja s ovim vratima? Evo postavit ćemo, ne mogu ih ovamo. To mi reci, to mi kaži. To mi ka... Au, ne valja. Uj, kad me ne obori. Uj, bura sekunda je falila, e. Au, brate. I o, dvije kofe vode ima. To mi reci, to mi kaži. Da. To mi reci, to mi kaž. I evo majmune, jedan pa ti si tu. Pa ti si... Nećeš. Ne, Jokio, nemaš. Vidi, ovo svijeću ja dobijem. Buraz, bacit ću ja ovaj reel. Ma, bacam vrata. Ne, pusti me impe. Mogao sam sad listu spunova. Dobio sam jaje od listci. Ne, pusti, ne vidim ništa. Evo. Joj, Buraz, ponovo u bandu, ali ne smijem. Evo ti ovo. Neće panda ništa. A pa neće, možu me odbac. Imam jedan iron. Au, dobro. Nema od tebe ništa, Impe. Nema od tebe ništa, Buraz, 100%. Vidi ovu crni krevet. Ajmo se borit sad protiv skeletona. Aha, šta je to, bola? Pa sad... Pa, jel, vidiš ti armor dobijaš, brate, dobar? Ja.
Joj, ne znam šta bi ti rekao, ali ajde, nema veze, bit će nešto dobro, vjeruj ti meni, Tu, bože, ovo izdostavim ljudi. Znači, slušajte sad ove taktike, ovo ćemo ovdje ovako, lagano. Znači, da vidim, sad sam imao problem. Kako? Malo. 2, 3, 4 Blaze Road sam dobio, šta će mi Blaze Road, molim te? Joj, daj, molim te, samo ljudi vidite i sam šta imam, znači evo na dvojci, znači sam kad dobio. Još nešto to bilo, šta sam dobio? Kugu smo porazili, blizu. Šta sam dobio, vrati mi? Šta sam dobio, vrati? A ubica, dobro. Šta sam ja dobio? I jo, lažiš. I jo, boraz, znaš šta je sreća? I jo, govedo, mislim za nešto. I jo, ljudi, jel moj, koliko imaš vremena? Koliko? 3 minute. 3 minute. Au. Za 3 minute će ovo biti završeno. I jo, brate. Halo. Molim te, šta je? Što je najjače, ja ne znam ovaj crossbow korist. Us, ne znam da li skoči ili šta. Evo ti ovo, sam. A nema šanse. Ne. I jo, brate. Jao, brate moj. Jao, ovo je napet. E, ovo je na šesto, šta napet? Jako. Dobro, udario sam te. Ne znam, Jess, ne znam, kuc, što je najgore. Još živ ti. Ovo ti. Dobro. O, pao ti, jel? Je spao, to je to, ti svoj odsviru. Kurac, voda je ugašena, nije ugašena. Je spao? Voda je ugašena, moram sam ja popiti. Auuu, ne valja. Jelde, voda. Auuu, ne valja. Ma ti je živ, znam. Nikako ne valja. A ti je živ, brate. A što je najjače, ja vod postavlja. Auuu, ne valja. Stam da spopnim gore, ajde. Tu, uzmi ovo, shiftaj. Uzao sam vodu, ljudi, znači morao sam se popiti da opet uzmim high ground. Auuu, dobro, ovo ćemo ovako. Plivaš, govedo! Plivaš, čujem te! I, impe! Znaš što sam dobio, brate? Ovo ako spawnujem, mrci smo i ti i ja. Nema spawnat ništa, alo! Dobro. Majmune, nema spawnanja. I obac tebi tu. Nema spawnanja. Joj, Boras, ti si nevidljiv, ja sve kontam da ti nisi negdje. Nema šanci da si ti došao do ovde. Što nešto idemo opet, ljudi moji, gore. Joj, koliko sam nas nevidljiv. Koliko si još? Nema još puno. Nema još puno, jel? Nema još puno, a? Daj meni sam skontak gdje si, a ti dole nisi mogao viso... Stani. Ma ja, ti si 100% na moju ko... I tu si, vidiš se, govedo! Vidiš se, majmune! Bježi gore, znači dok nevidljivost ne pruži, ja ne mogu ništa pao sti sam, meni se čini... Brate, konkret pavljer. To mi reci, to mi kaži! To mi kaži, i jo, braćo, i jo, neću, elytra mi je bolja, realno, a dobar i ovu armor. Šta sam dobio, netherite. A, ubo, razvidit ćeš, čut ćeš, nije fazon da ti kažem, razumiješ, razočarat ćeš, pa kako ćeš onda, mogu ti ovo spunat, ali neću. Ne smiješ mi ništa spunat. Dobro, ba, šut, ništa te ti pitao nisam, dobro, evo ti pinti šteta. Ništa ti meni spunat, ne smiješ. Dobro, ovo ćemo postaviti sa ove strane, ljudi. Dobro. Oj, gdje si, brate? A, Boras, gore sam u visinama. U visinama. Oj, što je najgori, sve kontam po... Gdje si? Ja sam smotan čovjek. Pa ti smotan, ja tebi govorim otkad. Jo, ljudi moji, znači, pazite, braćo, iskreno, sad imamo okej stvari, ali ne... I, jao, sad te vidim. E, sad si tu. Dobro. Sad si tu, Boras, vidim ti nemtek, to je bitno. To je to. Pa brate, nisam više nevidljiv, sad ću ja malo staviti armora na sebe. Zato ti možda i vidim nametak što je najjače. E sad bilo bi realno dobro, ljudi, pa znate kakav će ovo kill biti sad upravo? Kakav ovo kill biti? Nikakav to kill biti neće. Samo polako. Ovo ćemo da uništimo. Gdje si ti, Boras? A, čekaj! NE! Bože dragi. Što pao? Impe. Pao sam. Šta? Al sa razlog. Lažeš, tu si pao. Jao, sem spuna kokoš. Tu si ti vodu koristi. Yes. Buras, šta je ovo ne... Ne, da poletim pe! Buras, gotovo, ende.
Kako je? E, ova je elektra, ovo ne valja, brat. Kako sam te tu uhvatio, da, ovo ne valja, brate moj. Ova je elektra je pokvara. Kakva taktika, kakav preokrit. A, nisi vidio kakav preokrit, nevidljiv. Kakav preokrit. Šta ba, ne vidio, druže, ja sam živ, majmun. Vidljiv, a nek ti živ. Dobro, eto sad ne išim. Skladljamo elektru, ljudi. Ovo elektra je mene samo zbunila, iskreno. Burad, 99%. 99% da me je to zbunilo, vidi ovu, aha dobro imam još ovu. Imao šta bi... E nemoj ovo da mi se dešava. Gdje si ti sad? Bacit ovo ću. Ti budala hranu, baci pa ja nisam normalan. Ne mislim, pa nisi normalan, ja to znam. Ne mogu da vjerujem, eto. Vidi ovu. Da sam ja hranu bacio pa to nigdje nije. Ajmo. Dobar. Ne! Dobar. Šta urad? Ja sam, znaš šta je s meni desilo, brat? Ne bi vjerovatno ja nipao, nego znaš šta sam ja uradio. Molim, bacio, pa prošao je Envil kroz tebe. Ne može, Buraz, ne znaš ti to postavljati, znaš da je, samo ja znam ubijat s Envilom. Prošao je Envil kroz tebe, ljudi, ovo nije human. Šta ba nije human? Nije human, ozbiljno ti kažem. Dobro. Ajde, ovo ću li danas, neću danas. Opušteno samo. Dobro. Gdje si šao? Tu sam, Buraz, evo mi. Evo me. Au. Gdje si, kako je, šta ima? Au. Što je ovo IP skače? A dobro, to ja skače. Viš šta ja dobijem IP, viš šta ja dobijem, bro. Pa šta ću ja sad? Uuu, čizmice, može. Dobro. Viš, ja sam vodu ostavio. Može. Eto, ja da nemam čim da te udaram, to je problem. Ne imaš, jel? To je bitno. Nemam. Au. Nemam ja blokova. Možda imam, ali ne biti. Mapu ja dobijem, pa šta ću sa mapu? Dobro. Ajde ba majmo, odva. Dobro je, dobio sam supu. Može. To. Ohohohohoho! Odva, adva. Majmune! Buraz, znaš što je najjači? Dobre. Ijao! Brate moj, ovo ne valja. Ijao, ovo stvarno ne valja. Al dobio sam ja, ne deraj sjekiru. Uuu, Buraz, ovo ne valja, ja sam... Impe, dva srca ima. Lažeš. Samo. Normalno. Idemo, ne možeš da dođi za tebe. Nema tebe ništa, bro. Šone, ne, ti imaš dva srca, meni je stvarno žao. Nema dva srca, jes normalno. Kako dva, full. Habu dali. Full? Da. Pa kako, nis skinuo ništa health. Op, al, brate, eto vode, eto vodice. Tu, daj vodu. Daj vodu. Sad ćemo ovako. Ugasi ovu vodu. Jesi to lavu zao? Oh, da. Au, majmo njera. Ajmo im pe fight, odvam, ajde. Dođ fight, idi. Ide, ajde, ne, eto ja imam, Bora, šta ja imam posebno? Nemam, evo ni hrane. Ajde. Hop. Ajde, dođi, fight, pa ne. Opa! Ovo da sam uspio, eto možeš uzeti lavu. Ovo da sam uspio, ljudi, ovo bilo GG. Da li ja mogu ovdje kako se izvuć, može? Uzijet ćemo ovo, ovako. Dobro, ništa tu. To, krompirić, baš na vrijeme. Baš na vrijeme, druže, bio sam skroz gladan. Uh-huh. Ko vuk sam bio gladan. Dobar. Odlično. Jesse, goveda. Jao, majmune, ne vidim te. Pa nisam te niskom to, bro. Ja. Oj! Uuu, Buraz. Gdje si? Kakav napet fight. Ti bolje vidiš, brate. Kakav napet fight. Ja nemam hrane. Op, ne! Šta je? Buraz, promaši vodu. Šta promaši vodu? Promaši vodu, majmo. Ajde. Ne, a tu si! Pa majmo ne! Au, brate, ja sam gotov, ende ljudi. To je to, kad neko zna. Kad a tebe neko Kenja, zna. Brate, tebe samo Kenja i to je to. Šta me Kenja? Samo te Kenja i to vidi je to. Vidi ovce gore što se penje, bolje nek ti. Bora, šta ja radim, dal sam ja realan čovjek. Bolje se ovca penje nego ti. Čuti ovca. Čuti, nemam hrane, brate, enda ja sam stvarno ripnuo. Lažiš. Ma, bez ozanja. Nemam hrane, ja ništa. Ja malo prije nisam u hrane. Ma ne, ja baš sad nemam ništa hrane. Imao onu ribu jednu i to je to. Polako, samo opuštena situacija, samo lagano, ne pasti! Dobro, idemo malo ovom taktikom ljudi probat, pa ako upali, dobro. Iskreno, dobro.
Znači moramo čekat. Brate mili. Dobro. Dobro. Daj, molim te hrane, igrice. Bože, o bože! Jo, i pe! Zdobio hran. Zdobio hran. Joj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 
Ja nemam hrane, sad meni fali hrane. Sad tebi fali hrana. Ej, evo mene, buraz, tu sam. Jel? Da. To, to, dobio sam jabuku, jabuku. I ti? Jabuku. Koju? A i ti dobio jabuku. Koju jabuku, si ti dobio? Koju si ti dobio? Nijem čantoma. Lažeš da si... Al buraz, nema, ja pojio, et, već je ona isprdla svoje. Uf, dobro. Ti si gore, brate moja, uuu. A dobro, ništa tu. Ništa, odo ja dole, aj vidimo se, brate. Gdje ćeš dole, brate? A šut, ništa. Gdje si otišao? A otišao, ovdje, buraz. O majmun, jedan dođe da se borimo, ako smiješ. Evo, pa što ću, evo, evo, dođi ti. A što ti ne dođeš da se borim? Brate, što bi ja išao dole? Pa evo, što bi ja išao gore. Znači, mi moramo, razumije. Evo, evo, Impe, ostavit ću ti zvono ovdje, znači. Ne! Dobro. Šta je? Voda te spasla. Možda mi je to bila taktika, a možda mi je to bila taktika, brate. Možda mi je to bila taktika. Voda te spasla, buraz. Vidje ovo. Ne! Vidje ovo. Alo? Pa majmune, šta će ovo vodnije postaje i nećemo nikad umri. Oho, gotov si. Gotov si. Opa! Uj, buraz, da. Opa! Ne! Opa! Ne! I jao, gotovo. Našao, opa, a volim! Šta bi? Šta ću uradio, pobjeda? Šta ću uradio? Kripera spono, jel? Ne, brate, spono onaj kristal, rekao da te ubijem. Ma to, Rocky, Impe, srce mi ostalo. Srce mi ostalo, života. Buraz. Pa ljudi, najjači, najjači sam. Jesi vidjeli taktike ukupno sam unutra ovo ono. Ma buraz, pa sam sebe moja taktika, razumije. Kristal, mislio sam da će tebe ubiti kristal. Pa šta me briga, jesi ukopo, jel, kristal, da uđem u kreativ, sam da ovo vidim. Vidi ovo, buraz, ja da nisam iskopo i pomjerio se za jedan blok unutra poginu. Bravo, bravo, ja stavio na obsidijan kristal, rekao. Još si bio u vodi, a vidiš, možda, realno, ono, u vodi TNT ne dila toliki damage. Ljudi, to je to što tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, tako je, dobar fight, predobar fight, i to je manje više to, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, poj.